dobrodošli u You magazin. Ja sam Zoran Radojković Pile, a naš današnji gost je Jovan Torbica, bas gitarista i kontrabasista. Dobar dan, gospodine Torbica. Dobar dan. Meni je odmah zapalo za oko ovo prezime Torbica. Zato što u ovom humorističkom novosadskom show programu Državni posao, da, jedan od likova se zove Torbica. Pa Torbice su, mislim, negde iz Like rodom. Da, da, poreklom. Prezimena jeste iz Like i ima tamo jedno mesto koje se Torbički Vagen zove, odatle su... Sad sam upoznao već više njih, čak imam jednog kolegu iz Zagreba, Mario Torbica. Znači, ranije nisam nikog znao osim nas, ali... Zanimljivo, to mi se sviđa, to tako kad... Ali vi ste rodom tamo po ocu iz Slavonije, iz okoline Osijeka. Da, otac je odande. Odnosno, možemo na ti. Može, da. Jovan je u stvari vrhunski basista i kontrabasista. I pričat ćemo između ostalog i o tome. On je u stvari rođen u Smederevu, a otac mu je poreklom iz tog kraja, pored Osijeka. Međutim, samo se rodio u Smederevu i onda zbog očevog posla, otac je bio pilot, seli se u Valjevu. E, kakav je tvoj otac bio pilot? Čega pilot? On je bio civilni pilot, ona prva generacija posleratna i... Bio isto na ispitima kad su jatovi piloti polagali, ali civilni, nije vojni. I ovaj, tamo je bio direktor aerodroma i instruktor letenja, tako da je ceo život, mislim, Jovo, bilo letenje. Jovo, jesi ti, Jovane, vozio neki avion ili jedrilicu? Pa sa ocem, da, onako malo. Kad sam bio manji, ja sam odrastao maltene na aerodromu i često sam se vozio i s jedrilicama i sa avionom. I ono, malo me puštao sa palicom da... Pilotiraš? Da, da, da. Ali kasnije, pošto sam muzika, igrao sam i futbal i ovako dizajn i onda sam se opredelio za muziku na kraju. Dobro, znači da je pobedila tvoja majka koja je učiteljica. Da. I ona je rekla, nećeš ti meni po nebu leteti, nego se vataj knjige i završi umetnički grafički dizajn. Pa tako nekako, ja sam bio u Novom Sadu u dizajnerskoj i dobio sam ponudu jazz orkestru, imao sam 16 godina tada, da sviram i... Ja sam došao kući i rekao kao, ja bih to uradio, ali i onda je, majka, bolje ti završi da imaš diplomu, neko zanimanje, pa posle sviranje. Sviranje obično zvuči kao ne tako ozbiljna stvar. Dobro, da se vratimo u Valjevo. Kako se sećaš Valjeva iz tvoje mladosti i kako si krenuo sa muzikom? Ja sam negdje pročitao da si sa 10 godina počeo da učiš, da sviraš. I zašto bas gitaru, a ne normalnu, ovu običnu, klasičnu gitaru? Pa to je bilo spontano jer ovaj... U školi smo se nešto kao sviramo gitaru, ono vazdušnje, onda smo ja i drug hteli da učimo i kod oca na aerodromu je bilo ovaj, i gitarista. Onda sam jednog pitao, on kaže, nisam ja neki gitarista da te učim, ali mogu da ti dam gitaru. A kaže, ovi dvojica braće, kao bilo je braća Milošević, Peđa i Dule. I tako sam prvo na Dule naletao, pitao njega. I on mi kaže, mogu da te učim, kaže, ja sam bas gitarista, ako hoćeš bas gitaru. Jesi ti uopšte znao šta je to bas gitarista? Meni je bilo više manje važno gitara, sad bas, solo, tako da sam, eto tako, ovaj, spontano počeo, ali u suštini sam ostao pri basu jer i drago mi je što je tako. Mislim, gitarista ima više i previše, tako da, ovaj, a i bas Evo, je... Evo, poneo si nam ovde jednu svoju gitaru. To mi je trenutno baš ono moja, za moje stvari, da. Nema, jako su poštovani basisti, zato što oni sa bubnjarem drže ritam i oni su kostur benda svakog. Tako. E, ali ja sam kao mlađi, isto nekad imao pre 30 godina, rock band. I mi smo isto imali dobre basiste, to smo pazili strogo, da budu precizni. Ali zanimljivo je da ovaj tvoj bas nema pragove, da, i da ima 6 žica. Ja sam ih malo pre brojao i razmišljam, Bože gospode, ja ne znam ni na 4 da sviram, ovaj okačio 6. Jel možeš malo da nam objasniš taj tvoj instrument? Zašto ima 6 žica i gde su mu pragovi? I kako ti sad znaš da pronađeš mesto da uradiš ton, da napraviš barohvat? Kako? Pa, mislim, inače ima to pozicija i po sluhu čuje se gde šta, ali ovaj, ima gore recimo tačkice na tamo gde je treći, stvarno, peti prag. Znači ima stvarno. Ova bas gitara je bila sa pragovima, pa sam ja uradio, mislim, majstor mi uradio da bude bez pragova, jer sviram bez pragova. Inače, 4 u sredini su te klasične 4 kod bas gitara, ima jednu dole i jednu gore. Znači, ti u principu znaš sve fore. Majstor si veliki, nisi džabe profesor gitare, odnosno leha. To ćemo posle da objasnimo. Znači, u sredini ove 4 žice su klasične. Da. A ove dve gore? Da kažem, jedna, ova gore je H, dole je C, ali
jedna je deblja, jedna, tako da imam sve što mi treba na ovoj, jer ja sviram i sam sa lupom i sam s pevačicom, tako da mi je onda trebalo malo više nego one četiri. Mislim, može i na četiri svašta, ali današnja produkcija je otišla dalje i onda recimo ova deblja daje te neke dublje frekvencije, ranije nisu ni zvučnici izdržavali, šta ja znam, tako da... A jel sviraš ono čupanjem ili kidanjem ili kako, ili pa, i kako se zovu ti, da, recimo slep, ono, ono sa... Pa, slepovanje, da. Slepovanje. Da, ja imam i svoju tehniku, ono... Ajmo, mora. Znaš šta, nije to lako? Mada je to malo out, ali onako, tu i tamo dobro zvuči, sad elegantno, da, da, poštovalo se ono vreme, da. Funky i u džezu. Da, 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 pa da, pa funk jeste u principu nekako najviše ono... Moje, ali ne onaj zastarjeli funk, nego ja to malo mešam sam. Apsolutno, apsolutno. Imaš ti dodiraj sa narodnom muzikom, ali da krenemo redom. Sjeti se Valjeva, tvoje mladosti, opiši nam ga. Kako je bilo tamo, ja o Valjevu znam da je ima čuvenu Valjevsku gimnaziju, da je imao dobre kvalitetne pesnike i pisce, da je Justin Popović iz manastira pored Valjeva, slikari, da, Ljuba Popović. I muzičari, ima i puno muzičara. I Sirosi sa Nevernim bebama koji su snimili prvi album. Kako su se zvali prvo? Nova zemlja su se zvali, pa je Vlada, basista, brat Milan bio u vojsci, onda sam ja uleteo neku turneju, svirao, pa je odmah zatim bilo snimanje te ploče, onda sam snimio četiri pesme, tako nešto. I čak i moja sestra pevala na toj ploči. Sestra, rođena. Da, rođena sestra, da. Jel se ona bavi muzikom? Pa da, ali ona je završila akademiju i predaje u školi, vodila je crkveni hor u Valjevu i na Karaburmi u Beogradu sad i predaje solfeđe. Zanimljivo. Bila je čak i direktor u Valjevskoj muzičkoj školi. Znači ipak si ti na tato, više ovako pilot. Leteći, da. Leteći čovjek, došao do Beča, a sestra ti je više kao učiteljica, mamina. Da, da, da. Dobro, kako je bilo Valjevo? Super, ono vreme ja sam bio... Šta ste radili tada? Od pete godine. Svašta, bilo je svega. Ja sam inače rano počeo sviram sa 10, pa sam već sa 12 svirao u Domu omladine i bio sam ono kao usmereno obrazovanje ranije 10 godina, tako sam bio i u gimnaziji 2 godine, u toj Valjevskoj. A kako dolazi do tog grafičkog dizajna? Pa ja sam inače stalno crtao i u osnovnoj sam dobio neke nagrade, nekim internacionalnim takmičenjama. Nešto u Indiji i kod nas. U Indiji? Da, bilo je nešto to 13-14 godina, pa sam neki rad radio baš za to i čak sam i tamo dobio. I to mi se sviđalo, stalno sam nešto crtao i pravio ono. Tako da u Valjevu je bio jedan odsek generacija pre mene, ali pošto više nije bilo, nisam mogao tu. I onda sam u Novi Sad otišao, tamo je bila umetnička škola. U centru Novog Sada ja sam bio ta stara, pored sinagoge. Pošto su svi tamo učenici sa bradama, kosama, ne znam se ko je učenik, ko je profesor, pa su ih onda otrali ono vreme na detelinaru da ne kvare ugled grada kad političari dođu u pauzi i oni se tamo po centru muvaju i onda im nije otkvara. Da, zanimljivo. Ali sam prešao u Beograd, pa sam u Beogradu završio na Dedinju. To je inače tvoj jedini kontakt sa Dedinjem, u stvari, pošto tamo žive političari. Škola je u Dedinju, da, da, da. Kako je bilo to? Tad nisu bili kompjuteri. Nije to bilo klikni tamo, klikni ovamo. Ne. Nego što ste vi u stvari radili? Crtali, stvarno? I crtali, fotografiju smo imali i recimo za štampu smo pripremali, tad su bila ona slova metalna, mislim da se reči sve da se slaže. Stari sistem, tek kasnije kompjuter došao. To moramo sad našim mlađim gledocima da objasnimo. Knjiga i novine su se slagale olovnim slovima. Olovna slova su se recimo u politici, gde sam ja bio na praksi, lila. Čovek kuca na mašinu, to odlazi negde tamo, lije se olovo i proizvode se reči. U stvari proizvode se ovako delovi rečenica. Je li to istina? Da, da, da. I to je bukvalno fizički napravljeno kao u ogledalu. I kad se to složi, otiskom izlazi zapisani red. Da, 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 da. Sad kad čovjek misli o tome... To prosto ova omladina ne može shvati sad. Da, da, da. Ali inače u današnjem vremenu sa kompjuterom to je sve toliko lakše i praktičnije. I si radio negde kao... taj dizajner. Bio sam na praksi u Valjevskoj štampariji i čak je bilo neko takmičenje štamparija Srbije i ja sam išao na takmičenje kao dizajner njihov, jer su mi uračunali, ne znam, za to takmičenje više dana.
Čak sam i drugu nagradu tu osvojio na tom Užicu je bilo, da. Ali profesionalno nisam radio jer sam posle toga odmah samo svirao i nisam imao vremena, ali se ovako privatno uvek sam se interesovao za dizajn, prepravljao sam i gitare i auta, nešto uvek dodam ili oduzmem i šta ja znam, sve u vezi muzike, na primjer, u vezi dizajna plakata ili websajtu, uvek učestvujem poprilično i privatno ovako u stanu, sad sam novi stan pa sam... Kako nam je dizajniran ovaj studio? Super, baš je ono prijatno, sobna atmosfera. Minimalizam. Da, to i ja volim, da, na minimalizam najbolje. A ovaj CD je isto dizajniran vašom rukom? To je... I u muzičkom smislu i u grafičkom? To je jedna moja prijateljica Slava dizajnirala, ali ovaj... sam totalno zadovoljan jer evo, ne znam... Evo, pogledaj. Može, da. Evo ga, ovo je jedna fotografija. Evo, ovako. Lepo nije vaše, gospodine. Zamišljen, pognute glave. To, stvari, kod mene je sve to nekako prijateljski. Znači, jedan prijatelj mi je fotografiju radio, Max Berna, ovaj, i taj... Fotografija je odlična, zato sam je uzeo za CD. A Slava je napravila dizajn, ali je isto minimalistički, ali... Da se još uvijek koristi CD, ko ima u autu, može? Da. Kako sad ide muzika? Kad napravite numeru, gde se ona okači? Negdje na internet? Kako pa, to sad je više to online, pa se postavi platforma ova, ona, i onda od toga ima, zavisi kako koja plaća, ima negdje gde čovjek sam može da odredi koliko ili ima i neki gde može da ono, plate koliko hoće, na primjer. A CD-i koji ima u autu, još uvijek ima većina. Da, dobro je to kad kreneš negdje na put, ako imaš onaj flash i ako imaš CD, da. To je jako dobro. Zašto je dobro imati ono za CD klasično? Pa možeš one naše stare bendove da pokupiš negdje sa terase i iz neke... iz neke fioke. Starije generacije još uvijek slušaju. Ove nove... Na koji si muzici ti odrastao? Pa ja sam počeo sa hard rockom, Deep Purple, Led Zeppelin, Uriah Heep, Black Sabbath, Pink Floyd, ali sam vrlo brzo, za mene kao basistu, pošto nema puno posla, sam se počeo interesovati za funk, za jazz, tako da sam čak sa 15 godina prvi kontrabas kupio u Valjevu na Bajeru. E, to je zanimljivo. Gde učiš kontrabas, pošto je to redak instrument, eto da. Naš Vasilić, ovdje koji živi u Beču, bio nam je i gost ovdje u emisiji, divan, jedan profesor je u Berlinu sada. Da. On je kontrabasista. Da. Odakle je ljubav za kontrabas? Pa to ide nekako uz bas, a sad zavisi o kojoj se muzici radi, ali u džezu recimo je kontrabas ipak. I tako da sam ja kad sam se počeo u džezu interesovati, onda sam odmah nekako došao na taj kontrabas i onda sam htio da ga probam i kupio sam prvi. Od onda, u principu, negujem oboje. Gde učiš prve akorde? Išao sam u Beograd. Nije akorde, šta, kako bi rekli? Prve... ne može ni korake da se kaže. Ni korake, što? Prve korake, da. Prve tonove. Da. Kod Marija Belotija, to je nekad bio u Beogradu profesor za kontrabas, pa sam išao na privatne časove kod njega, čisto tu neku osnovu da bih dobio da ne bude ono naiva, amaterizam. I dalje sam više dole u Srbiji više sam svirao, jer može čovjek dosta toga sam, ali ipak ta neka školska škola treba neko da pokaže. I ovdje sam išao na konzervatorijum iz tih razloga da... A kako dolazi do toga da se seliš za Beč i upisuješ konzervatorijum? Zašto? Pa, opredelio sam se bio za muziku, kod nas nije bilo osim klasike ništa. I onda, znači, moralo se otići negde van. A i tako sam teo na zapad. Zbog te muzike sam, ono, uvijek mi je bilo zapad, za mene je bio cilj New York, recimo, to mi je nekako bilo... Jesi bio u New Yorku? Pa jesam, pre par godina smo svirali s ovom jednom grupom Vina Ćušan Kapele što sviramo, imali smo 4-5 nastupa i bili smo nedelju dana tamo. I lepo u tom New Yorku, ja nisam bio. Jeste, mogu reći da ima nešto kao adrenalin u vazduhu, znači, neverovatno ono, daje energiju. I od prvog momenta kako smo došli, tamo su i najbolji muzičari, može se reći. Znači, na aerodromu je bio bend koji je svirao, to je sve perfektno. U Ubanu svira saksofonista Crnac
i obučen i scensko ponašanje i ton i sve kao da je ne znam pred koliko ljudi za koje pare da svira. I u jazz klubu sam isto bio tamo jednom, ono sve svetski jer New York jeste centar mislim za upravo za to. A veličina grada i one zgradurine? Pa jeste sve ogromno, ali nekako se čovjek dobro osjeća. Mislim, meni je to bio uvek onako san, tako da mi je se to ostvarilo. Bio sam sad bi rado da odem bar još jednom i da svoju muziku prezentiram. Neko, evo, skoro sam svirao s jednim saksofonistom iz Lars, on je inače iz Nemačke, ali živi tamo i svira već 20-30 godina. I on je završio Berkeley i pa smo svirali tu u Beču. Pa ćemo vidjeti jednog dana neka kombinacija, okay. Avioni nisu tako skupi sada. Pa nisu još nekoliko dana. Da, a ja imam austrijski pasoš, tako da... Ne treba viza. Ne treba, da, to je sad lakše. A ovo, Vien Ćušn kapela, to je jedan poznati bend u Beču, mnogi ljudi su ga i gledali, ja nisam, ali očekujem poziv da vas ispratim. Da. Obično svirate gde? U... Ne, sviramo mi svugde, evo recimo... Bilo bi dobro 1. maja sviramo odlično. U Folks teatru. Odlično, možda da pošaljemo i naše kolege ili dođem ja da snimimo prilog o tome. Da, u Folks teatru jer mi sviramo inače svaki 1. januara. To je grupa Vina Ćušn kapele, to je osnovao Slavko Ninić. On je Slavonac iz Komletinaca blizu Vinkovaca i on je 33 godine iz ljubavi prema narodu. Znači tu se sviraju sve i balkanske, ovo bivše Jugoslavije i turske, i ruske, i grčke, i ukrajinsku imamo pesmu i neke generacije ovdje su odrasle uz taj bend, tako da baš ima ono i fenova, malo starije, od starijih nema ko ne poznaje bend. A 1. januar sviram uvek Folks teatru kao novogodišnji koncert. Uh-huh. A za 1. maj će biti kao za 1. maj prvomajski radnički koncert? Ne, nego umjesto ovoga 1. januara, zato što je zbog korone bilo odlagano i to, pa su sad zadnji put rekli kao odlažemo za 1. maj, tako da je to. Šta ste radili 2 godine, i ti i tvoji prijatelji? Studio, vežbanje? Država je davala neku pomoć, tako da mislim, 1000 mesečno. Sad, kad je moglo da se svira, mislim, sviralo se ili tako studio ili nešto, ali to je više bilo simbolično, nije baš ono da kako to zna biti, ali preživjelo se, mislim. Dolaziš u Beč i skoro da završavaš 1. školu i nekako pred kraj odlaziš u vojsku. Da, tad je došao zakon da se ne smije studirati u inostranstvu dok se vojske nosili, tako sam ja otišao, bio sam zadnja klasa. U Bihaću? Bio sam prvo u Somboru, ona obuka, pa u Plavac. Bihaću. Plavac, da. Da, pa u Bihaću sam bio, u stvari ne Bihać, nego Željeva, taj aerodrom podzemni. Gdje je Tito sroko silne pare od kredita od Amerike. Da, to je bio u Evropi tako podzemni najjače. Moglo je iz planine da se poleće odmah. Ako se, i moglo je, ne znam, 6 mjeseci se bude ili 8 u atomskom varijanti rata i tako. Ne daj Bože, valjda nam neće trebati. Da, ja mislim da je to isrušeno, ali... Ja mislim da su naši prijatelji, da ne pominjem imena, to je srokali taj ulaz u tu špilju. Da. Ali menjamo temu. Mm. E, onda se vraćaš za Beč i upisuješ privatni, koji? Da, bio sam na Prajneru konzervatorijum, tad je bio Harry Putz profesor koji je sad na Johannes Gasse, dobar profesor, tako da sam, jer sam ja inače svirao noću, pa mi je odgovaralo na privatnom manje strožije, nije tako pre podne, može i posle podne i tako. A jesi svirao narodnjake? Pa, ja sam... Prvo nisam, pa sam pre nego što sam došao u Beč odsvirao 2 svadbe, jer ovi moji su stalno svirali. I s te 2 svadbe sam tada bilo 84. Znači bio je dinar šiling. Ja sam od tih para živio 2 mjeseca ovdje. A posle sam svirao godinu dana samo jazz i to... Inače nije bilo para, ali sam napredovao muzički. I onda sam hajde da rezimiramo. Dobio ponudu. Kad sviraš narodnjake u Srbiji, zaradiš više nego u Austriji, a kad sviraš ovdje jazz, onda trošiš para iz Srbije. Da, pa tada da, je ispalo. Da li je to normalno? Ispalo je tako, kad sam došao ispalo je tako, da. Ali, pa nema šta nije normalno. ali sam posle, preko jednog prijatelja, zvao me kao u kafanu da sviramo i ja sam se mislio, iz Jugoslavije sam tada bila u Jugoslaviji, i sad sramota je,
ja sam se interesuo za indijsku muziku, ovo ono, i onda sam prihvatio i onda je bilo interesantno, ja sam muzički se za sve interesuo, tako da tad kad je bila Jugoslavija u kafani je ovde se sviralo sve, znači svirale su i Srebraninke i Ciganska dvojka, ono kratko i ne znam, ove, rumbe i makedonske neparne i tad sam u principu sve to naučio, čak sam svirao s jednim Džafe Zukić ovde, on poznat gitarista, on svira i zubima i komponove te neke trenutno hitove i ovaj, sećam se svirali smo kolo, a pošto sam ja isolirao i čupao sam tu tehniku, slep sam svirao i onda on kako sviram, on kaže meni aj solo, čupaj. Ovaj, svidjelo im se. Rekao, ne može sad u dvojici solo, mislim, u ono u rumbama mi više odgovara, ali da. Ali je bilo interesantno i na konto toga, kasnije sam kod Vina Ćuškom kapele, kad sam došao sviran kao kontrabasista, znao sve te ritmove i to, tako da nije bilo problema. Inače, da nisam, jer ko što se ima akademija za klasiku, za džez, ovo ono, ali mislim za narodnjake je univerzitet kafana, znači, može čovjek da ima diplome za ovo, za ono, ali što se ovoga tiče... Slažem se. Možda je ovo baš pravo mesto da odaberemo nešto po vašem izboru ili po tvom izboru i da pogledamo sada. Može, slažem se. Kaži neku numeru koja ti se dopada, tvoju, koju imaš negde spremno. Pa recimo ima sa Johnny Ilijevim gde smo nas dvojica svirali. Ja sam s njim inače u bendu njegovom svirao, cela Evropa smo svirali i turneje i Engleska i Španija. I doveo sam ga jednom za Beč. Odakle on? On je iz Bugarske. Ja sam svirao u stvari sa tim Gypsy bandom iz Bugarske. Johnny Live band. I obično smo ono, svašta, da, bilo interesantno. Ja jedini nisam bio Rom, ali ovaj, imali smo gitaristu jedno vreme, bio Albino. I onda mi kaže menadžer, menadžeri su bili iz Berlina, Asphalt Tango Management i oni su poznat management. I ovaj, kaže, Jovane, kaže, za tebe mi se nikad niko nije ni pitao ni nešto, jer ovaj, mada mi je svetlija kosa, ranije sam ono imao kosu i ovaj i kaže za ovoga, kaže gde si našao tog Šveđanina, zato što je ono beo sve, a dečko je u suštini, tata moj poznati violinista tamo je. Albino Rom, to je da, zanimljivo. Da, ima i to. Ajde pogledamo zajedno i da uživamo u muzici. Come on, everybody!
Opasni su ovi Bugari, oni imaju odličan isto muzički stil koji gaje, naročito Romi Bugari. Da, da, da. A ovde u kafanama, s kim sviraš? Sada, recimo, sigurno imaš još neki band. To je bilo s vremena na vreme, nekad sam svirao, više dve godine sam svirao svake noći Brena, Estrada, Balkan, po 8 meseci, tad je bilo ono... Muki, Estrada, a kako ne izvete Brena? Ne, to je bilo pre Muki, a Hulja i Meta i u Breni kod Hamze i tako, Sead u Balkanu. I tad je bilo para... To je bivši život Beča, to ovi mladi ne znaju, to je za vreme Šilinga. To je bilo zlatno vreme i kafane, tad su svi najbolji dolazili i gostovali i sa svima sam ja svirao, Šabani i Šerif i ne znam ovo ono, i to ne po jedan put, nego redovno svaki vikend su bili. A onda sam jedno vreme prestao, svirao sam svašta nešto, ja sam svirao i sve mi je bilo interesantno, i country, i latino muziku, ali sad sviram nekad, recimo u Lovac kafana, u favoritnu štrasu, jer ovo koji tamo svira, Marko radi u bolnici, tako nekad ne može, pa me zove zamenu, kontrabas je tamo i Šta sad češće sviraš, kontrabas ili bas gitaru? Pa sad nekako podjednako jedno i drugo. A profesor si ili kako si sam rekao, lera? Da. Lera, znači učitelj? Da, na Franz Schubert konzervatoriju mu predajem bas gitaru. Imam jednog super učenika iz Južne Koreje, baš ono i talenat i sve. I u Južnoj Koreji sam svirao sa De La Dap, jedna grupa. S njima sam isto godinama svirao i oni su ono internacionalno. Ranije se češće letelo, sad korona i to, pa je stalo sve. Tako da smo bili čak i u Južnoj Koreji, ali Ulsan, ono mesto odakle je Hyundai auto. A sad recimo na leto treba u Nottinghamu da sviramo, ima Hotel Balkan se zove grupa. Isto internacionalna i recimo na leto, evo sad je ispalo koncert 6. augusta u Nottinghamu. Festival, da. Ranijih godina, pre ove pošasti, se puno više putovalo. Da, stalno negde, da. I šta ti je interesantnije, da sviraš s narodnjacima ili sa Koreancima? Ne, sve je interesantno, mislim, ono što kaže, nema loše muzike nego loše muzičara i svugde kad je dobra ekipa, onda je sve okej. Ništa, evo, zamolio bi te za kraj da uzmeš taj bas malo da nam pokažeš neku tehniku i da najavimo za kraj još jedan muzički spot i da nam eto ispričaš gde te možemo videti u narednom periodu, dakle za 1. maj, bend nastupa u Volksteatru. Da, Vina Ćušun Kapele. Recimo imam website www.jovan.at. Inače na Facebooku ja postavljam uvek kad je negde neka svirka, jer ljudi se interesuju, ima različitih varijanti. A što se CD-a tiče, ima i na Spotify, i na iTunesu, i online. Tako da, koga interesuje može naći. Apsolutno. Ima i na YouTube-u, recimo, samo što treba staviti Jovan Vienoaz. Vienoaz je, u suštini, tražio sam ime, pa je bilo spontano da od moje žene sestre, dečko tadašnji je polufrancus, pa smo pričali nešto da ovde se zovu kiflice kao pariške, a u Parizu kao bečke, i onda Vienoaz i nekako mi zvučalo, ja sam mislio na kao bečkarije ili tako nekako, kako bi na srpski preveo, i onda ja sam mislio na neke muzičke kao bečke varijante, zato sam nazvao tako CD. Zanimljivo, da. Evo, dok nam ti sad tu nešto budeš definisao i pokazao, koliko dugo treba jednom dečaku ili nekoj devojčici koja voli pop i rock ili džez, da nauči da svira bas? Pa, zavisi od talenta i koliko neko isto rada ulaže, ali ako je neko talentovan i radi, može relativno jako brzo da nauči one osnovne stvari i da počne. Ja sam imao jednog koji je već posle 2-3 časa
počeo s nekim bendom da sviraju nešto session. Znači, sve se može kad se hoće. Dobro. Recimo, na basu isto mogu i akordi da se sviraju. Zanimljivo. Koliko sati na dan vežbaš? Nekad sam vežbao puno, a sad imam dvoje male dece, tako da sad vežbam kad sviram. Ali primetio sam sad u vezi korone, nije se sviralo, čak sam i ja malo odmorio jer sam previše svirao, pa malo i ono osjeća se stoji na rukama i nekako se glava valjda resetovala i sad bolje sviram. To je neverovatno. Bolje sviram, a nisam svirao, da. I istinito. Da. I ja nisam radio i niko ništa nije radio. I onda kad se malo iščistiš, odmah, da. Rodi se neki novi ti u tebi. Da, neki da, čisti da. Zoran Pile. Tako je. Ili Jovan. Da. To je dobro. Evo, sad za kraj emisije, mogli bi pogledamo ili da čujemo i pogledamo još jedan tvoj muzički spot. Šta bi sad opredelio za gledalce? Recimo, ja sam na ovom CD-u u principu stvari koje sam do tog trenutka radio, prilagodio ovom vremenu i snimio. I ima jedna kompozicija, Indija sam je jednostavno nazvao, ali tad sam bio inspirisan tim indijskim stilom, a imao sam prilike ovde sa Indijcima pravim da sviram. Pinto Khan i Zain Bruda Hajda i njegov brat. I ima jedan video kad smo prvi put snimali, mislim, ovde sam snimio tu kompoziciju naknadno, ali taj video, recimo, sa njima dvojicom, ovaj jedan, nažalost, se obesio, ali jao Bože, da. Nažalost se obesio. Da. Pinto, jako super momak i muzičar i sve, ali... Pa što se obesio? Dešava se, pa nije mu u životu išlo... Pa i ni tebi, ni meni baš ne ide, pa nećemo da se besimo. Pa da, ali poneko ne vidi izlaz i to je neki izlaz. Uf. Da. A na videu su njih dvojica, nas trojica u stvari sviramo, da. Jednog nema. Da. Bože me oprosti. Ajde onda tako da se rastanemo i da te pozovemo ponovo u goste, a i da ti nas pozoveš da dođemo da snimimo prilog. Da, ostaćemo u kontaktu. Da, sa nastupa. To je divno. Baš, da. Hvala puno. Bio je ovo Jovan Torbica, bas gitarista, kontrabasista, umetnik i završavamo ovo gostovanje jednim divnim video spotom. You.
Thank you.